Jesi li prvi put na treningu u gimnastici? Da. Kako ti se čini ovaj prvi dan? Super. Šta ti se najviše sviđa u gimnastici? Pa vežbe, rastezanje. Jesi zbog toga izabrala ovaj sport? Da, i sviđaju mi se figure koje sve ćemo raditi. Jel bi voljela da se baviš gimnastikom i posle ove božićne škole? Da. Jel bi preporučila i ostalim tvojim drugarima da dođu? Da. Veoma mi je zanimljivo, zato što je za mene ovo nešto novo. Šta ti se posebno sviđa u gimnastici? Zbog čega si je izabrala? Pa, najbitnije mi je zbog zdravlja. Šta ste danas radili? Šta ste sve tu naučili? Danas mi radim neke osnovne vežbe. Na strunjačama. A šta bi najviše volela da naučiš ovde? Najviše bi htjela da naučim salto. Salto. Kako se tebi čini božićna škola sportova? Ti si ovde dugo i da. Negde si u prvim redovima kad treba da se pomogne trenerima. Da, ja sam sa gimnastikom krenula da pomažem još od 2012. godine, ja mislim. Tad sam već bila 5-6 mjeseci u klubu. Uglavnom, koliko ja znam, gimnastika je najposećeniji sport zato što djecu interesuje gimnastika. Imaju prilike da vide na otvaranju božićne škole nas kako treniramo, kako vežbamo, verovatno ih i to privuče. A i uglavnom, gimnastika je bazičan sport kojim bi trebalo svako dete da prvo bude osnova svakog sporta da bi kasnije moglo sa nekim sportom sa loptom. Neko tvoje iskustvo, s obzirom da si i ti prošla te prve korake adaptacije, koliko je deci ovo interesantno i koliko njih ostane posle da se sa vama aktivno bavi ovim sportom? Uglavnom, deca rade na trčanju, na ojačavanju mišića, zato što ne možemo dete da odmah uguramo u stvarnu sportsku gimnastiku, mora da prođe prvo osnovu, to su kolut napred, kolut nazad, eventualno zvezda, ako je dete u mogućnosti da uradi. Kasnije se jako puno dece zadrži, zato što im je dosta zanimljivo. Moji treneri imaju neki specijalan program preko kojim vode decu i deci je to uglavnom zanimljivo.